Jedu slatkiše, tuku po onim keksovima, čokoladama, bombonama, razumeš? I onda šta ti možda očekuješ nego da deca budu bolesni? Sa 4 godine počne nosi naočare. Jer taj monosodijum glutamat iz tih rafinisanih proizvoda, on prži neurotransmitere i moždane ćelije i ćelije oka. Ja kad vidim dete malo da nosi naočare, ja se setim te vaše priče. Imaš, koga god je interesuje, ja sam tu knjigu, imamo tu knjigu prevedeno, ali ne mogu da stignem da uradim prelom tekste da objavim, zove se Eksitotoksini, otrovi nadrživanja. Tu knjigu smo preveo je doktor Stevan Tomović, ali ne mogu da stignem da stignem sve da uradim. Potrudite se. Počeo sam da radim prelom tekste. Ima na internetu video, to bi moglo se titla Excitotoxins, tako se zove, Excitotoxins. Šta ti očekaš? I onda dete oboli od raka, treba da skupimo 300.000 evra da ide na lečenje u Grčku, u Tursku da ide na lečenje. Joj skupi, brato, ljudi nemaju pa 300.000. I onda dete ode i umre. Ništa ne. Mi smo uradili sve što smo mogli. To su najbolji svetski stručnjaci. I šta ti to može? Možeš samo da ne slušaš to, brate, da te stomak ne zaboli. Da te stomak ne zaboli. Znači ti kad vidiš šta se radi u ovom svetu, to je da plačeš. A znaš kako je Bogu kad on svetu gleda? Znaš kako je Bogu koji mi vidimo ovo nešto malo pa nam nije dobro, zavisi Bog koji sve vidi. Kako se ubijaju njegova deca, šta se radi? A ljudi dobronamerni, roditelji dobronamerni.